Dobroveče, gledate Insider debatu. Moje ime je Suzana Trninić. Ako ste mislili da tačka znači tačka i nema više, pogrešno ste zaključili. Pogrešili ste i ako ste zaključili da tema Rio Tinto više neće biti važna posle izbora, jer je pre izbora stavljena tačka na buduće poslovanje te kompanije u Srbiji. Međutim, ta tema tek biti aktuelna, jer su izbori završeni, a država nema usvojenu strategiju o tome kako će upravljati rudnim bogatstvima kojima raspolaže. Rio Tinto je pre par dana saopštio da od savršenog projekta Jadar, kako ga je nazvao, ne odustaje i da očekuje razgovore sa vladom Srbije sada kada su izbori završeni. Da li je uopšte moguće staviti tačku na poslovanje multinacionalne kompanije koja postoji 150 godina i koja je prethodno u Srbiji poslovala 20 godina? Ko je odgovoran i za tačku, i za zarez, i za više od 30 odluka koje su bile u interesu i te kompanije, a koje je donosila država? Kako je Jadarit postao dragulj bez krune i čija je ruda koja u takvom sastavu postoji samo u Srbiji i nigde više u svetu? Možda će sve biti jasnije posle serijala Insider, čije emitovanje je počelo u utorak. Sledeća emisija i serijala je sledećeg utorka, a neke odgovore na ovu temu večeras ćemo dobiti, nadam se. Moji gosti su Dejan Milijanović, pomoćnik ministra za rudarstvo i energetiku. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, pomoćnik ministarke. Dobro, ministar funkcija, ali gde je tu ministarka, rodno senzitivno bismo je oslovljavali. Tako. Profesor Aleksandar Jovović, ekspert za upravljanje otpadom i za životnu sredinu. Najkraće predstavljanje koje može u ovom trenutku da nam... Možda bude. Dobrodošli. I sa nama je Miroslav Mijatović iz Podrinjskog antikorupcijskog tima. Želim dobrodošlicu i vama. Evo, od vas bih krenula, gospodine Milijanoviću. Dakle, pre izbora država je odlučila da stavi tačku na Rio Tinto. Nakon izbora predsjednik je pitao javno šta ćemo sad. Umeđu vremenu smo od Rio Tinto čuli da oni od savršenog projekta neće da odustanu. I moje sad pitanje je stvarno šta ćete sad, gospodine Milijanoviću? Pa dosta ste toga rekli u samom uvodu ove debate. Ali moramo da budemo svesni. Svi znamo da je uredba doneta i svi znamo šta je iz te uredbe proisteklo. Znači, kada je projekat Jadar u pitanju, odnosno funkcionisanje kompanije Rio Tinto, znamo šta je ta uredba donela. I ja bih tu za sada stavio tačku. Sve ostalo, naravno, treba razgovarati. Dobro je da se razgovara i ova debata, naravno, treba da se iskoristi u tom kontekstu, ali smo možda trebali ovako da razgovaramo i mnogo pre. Znači, pa zašto i u prethodnoj godini i u prethodnim godinama Rio Tinto i mnoge druge kompanije, pa i srpske i inostrane kompanije, rade, bave se i geološkim istraživanjima i rudarskom aktivnošću u Republici Srbiji. Jako je transparentan rad ministarstva i tih kompanija koje mi pratimo. Tako da, kažem, sve ove teme su trebale mnogo pre da dožive ovakav epilog i da razgovaramo o njima. Tako da, sada možemo da razgovaramo, pre svega možemo da razgovaramo o tim overenim rezervama koje je kompanija overila, znači zaista to su overene rezerve u ozbiljnim količinama, to je ozbiljan potencijal, tu smo gde smo. I naravno možemo da razgovaramo, jer ste spomenuli u uvodu i strategiju upravljanja mineralnim resursima, pa ako hoćemo da krenemo od toga, svakako možemo. Da, nećemo da krenemo od toga, razgovarat ćemo, to će nam biti praktično i završni segment emisije, ali ja hoću da prvo razjasnimo ovo trenutno stanje u kojem se nalazimo. Kada kažete jeste stavljena tačka na uredbu, šta se to znači? To znači da je iz donete uredbe ukinut prostorni plan područja posebne namene Jadar i sve ono što on povlači. Znači, sva ostala akta koja su proizašla iz tog prostornog plana, od informacije o lokaciji, dalje obim i sadržaj studije o proceni uticaja, sve je to stavljeno sa strane. Znači, sve ostalo, ako dođe do bilo kakvih drugih dešavanja, drugih razgovora, naravno zna se ko će da vodi, na koji način da vodite razgovore i da li je moguće bilo šta drugo odrediti. Dok se to ne odradi, mi smo tu gde jesmo trenutno, taj projekat je ad acta. Da li je trebao da bude ad acta, to je sada druga tema. A što znači? Evi, prevedite mi to što znači da je projekat ad acta. On sada, on je trenutno prekinut. Znači, kompanija Rio Tinto, njihov projekat je prekinut u Republici Srbiji. Kažete trenutno? Znači, kažem trenutno jer je uredba proizašla i svi akti su stopirani. Sve ono što su oni pokrenuli, to trenutno stoji. Znači, to nije bila baš tačka, nego otprilike neka zapeta. Oni su radili posao, išli su ka tome da dobiju eksploataciono polje. Ja bih iskoristio priliku da prosto objasnimo stvari.
Jer je lepa prilika da ljudi jednostavno plastično čuju koliko je ta priča daleko od eksploatacije, odnosno od same rudarske aktivnosti. Kompanija je došla do odobrenja, do zahteva za odobrenje za eksploatacioni prostor. To je samo jedan međukorak, što ne mora da znači da će da se i on realizuje sa rudarskom aktivnošću. Znači, moram da vam kažem, znači, zahtev za eksploatacijono polje podrazumeva da oni izdejstvuju obim i sadržaj studije o proceni uticaja dokument koji mora da prođe apsolutno istu proceduru kao i studije o proceni uticaja na životnu sredinu. I ona je prolazila tu proceduru. Čekali smo konačno rešenje, tu smo gdje jesmo. Sada govorim prosto onako aproksimativno. Da smo i imali odobrenje, da je izdato odobrenje za eksploatacijono polje, kažem nije, znači još su i u toj fazi su bili jako daleko. Nakon toga sledi izrada, pre svega studije uticaja eksploatacije na životnu sredinu, koja mora da prođe rani javni uvid, sve javne rasprave, da javnost i stručna, ali i javnost u Republici Srbije se apsolutno upozna sa projektom, apsolutno upozna sa uticajem projekta na životnu sredinu i da se donese odluka. Ja samo to kažem, možda smo trebali da pustimo sve studije, prosto moramo verovati stručnim ljudima u našoj zemlji, ne mislim na profesora, mislim uopšte na sve, znači na stručne ljude koji te ozbiljne poslove rade. Znači, ja ne znam, profesor, da li učestvovao u bilo kakvoj aktivnosti oko studije, pošto čujem da je stručnjak za otpad, ali kažem, znači, moramo verovati ljudima koji odrade te studije. Naravno, moramo čuti javnost. I onda na tim javnim raspravama, javnim debatama, da prosto činjenicama govorimo. Činjenicama govorimo, ne nekim insinuacijama, već samo činjenicama. I nakon urađene studije radi se i glavni projekat. Znači, sva dokumenta koja skupimo, onda možemo da idemo ka odobrenju za izvođenje rudarskih radova. I ti rudarski radovi podrazumevaju izgradnju rudarskih objekata, ne eksploataciju. Tako da smo jako daleko bili od eksploatacije, ako smo uopšte išli ka njoj. Ali kako smo mi to toliko daleko? 20 godina je ova firma, kompanija u Srbiji. 20 godina mi praktično prilagođavamo propise, menjamo zakone, dosta se aktivno radi do te 2001. ili 2004. kad se već govori o litijumu, o jadaritu. Ova kompanija se pojavila 2002. godine na prostorima Republike Srbije. Krenula je prva istraživanja da radi u Valjevskom kraju, a onda je prešla na prostor Loznice i od 2004. godine istražuje u Loznici. I prosto, punih 17 godina su radili jako ozbiljna geološka istraživanja. Javnost je apsolutno bila upoznata sa svim geološkim istraživanjima i svim radnjama koje je ta kompanija radila. I nije bilo nikakvih problema. Nijedan inspekcijski nalaz koji smo pre godinu i po dana radili, a bilo ih je bezbroj, verujte mi, nismo videli ni jednu neusaglašenost. Sve predstavke smo ispoštovali. Svaku predstavku građanina smo ispoštovali, otišli smo na lice mesta, na teren. Znači, naši inspektori iz Rudarsko-geološke inspekcije su odradili ozbiljan posao i nismo našli nekih nelogičnosti, odnosno neusaglašenosti sa projektom. To su činjenice. Znači, i kažem, evo javnost, možda ste i vi pratili, svi smo pratili, da li je u prethodnih 17 godina postojao bilo koja akcija ovoga tipa, da se kaže, ima neki problem sa istraživanjem. Istraživanja su završena, koliko je ozbiljno rađeno, govorim vam, i sam period. 17 godina je ozbiljan period. I taj posao je završen sa elaboratom o rezervama mineralne sirovine litijuma i bora. To su činjenice. Tu smo sada. I šta ćete sada da radite? Ja ponovo moram na to da vas vratim, jer nisam dobila odgovor na pitanje. A šta sad? Dakle, sada vlada ukida tačku, pretvara u zapetu ili stavlja tri tačke ili dve tačke. Ulazite u pregovore sa Rio Tintom. Šta ćete sada da radite? Pazite, moram vam reći jednu stvar. Ta pitanja su zaista onako, možda je i primerena sada da se postave, ali mi bi sada zaista trebali da govorimo o tome šta smo mogli, a šta nismo. A ne, ja moram sa vama da razgovaram o tome. Naravno, naravno, ali reći ću vam. O tome šta ste mogli i šta ste niste, govorili ste. Znači, država, znači predsednik države, vlada Republike Srbije, sve institucije ove države, zaista ovu temu mogu da pokrenu. Kao što smo mi sada pokrenuli ponovo debatu da pričamo na temu litijuma i na temu Rio Tinta, možemo da pokrenemo tu temu. Ako dođe do ukidanja uredbe, znači ukidanje uredbe može da povuče za sobom i neke druge korake. Da li će doći do ukidanja uredbe? Svakako se neće ukinuti dekretom, to budite sigurni.
Znači, država postoji, država je pravna, ozbiljna država, ozbiljne institucije u ovoj državi rade, tako da će tako i biti. Znači, da li će to biti? Ja ne volim da pričam nešto da li, ako je, šta će biti ako bude. Dobro, hajde da pričamo imate... o detaljima, hajde da pričamo zaista činjenicama, hajde da vidimo da li zaista ovo vaše pitanje ima smisla, da li smo zaista trebali da dođemo u ovo sada gdje jesmo i da pričamo na ovu temu, na primjer. Pa da to možda bude uslov za neku drugu debatu gdje bi neki drugi sagovornici odgovarali na pitanja a šta sada, kako, kako i gdje. Verujte mi, znači... Dobro, o tome ćemo isto da razgovaramo, sam još recite, da li ste dobili bilo kakav zvaničan poziv za neki razgovor? Ne. Da li vas iznenadio taj stav u saopštenju koje Rio Tinto iznosi, dakle, u kojem nema priče o tome, dakle, ne odaje utisak, mi smo kompanija koja odlazi. Oni kažu, ovo je savršeni projekat koji nam i dalje odgovara. Potvrda o overenim rezervama govori da su te rezerve koje su zaista u utrobi, znači naše zemlje, overene su sa strane Rio Tinta. Oni raspolažu sa tom potvrdom. Mi smo izmenama i dopunama zakona uveli jednu izmenu koja kaže ukoliko se ne podnese zahtev za eksploataciono polje u narednih 6 godina od overe rezervi, te mineralne rezerve postaju rezerve Republike Srbije. Oni su na vreme podneli zahtev za dobijanje eksploatacionog prostora. Dakle, oni sa tom potvrdom trenutno raspolažu. Oni moraju tako da posmatraju celu tu priču jer je ta potvrda zaista sada u njihovim rukama. Evo, profesore, pomozite. Dakle, šta bi trebalo sada da bude potez koji bi bio najkorisniji? U ovim situacijama, dakle, u ovoj podeli karata danas, dakle, da se ne vraćamo šta je bilo 20 godina, neophodno je kada se sumira zašto smo dovde došli i kako smo dovde došli. Da. Niti sam ja predsednik Republike, nisam ja predsednik vlade, ministar energetike, novinar, žitelj Lozničkog kraja, niti jedan od deoničara Rio Tinta. Tako da, znači, ja u tom procesu kao inženjer učestvujem potpuno drugačije. Znači, da sam bilo šta od toga, možda bi imao ideju šta bih radio, ali ovako mogu samo da nagađam. Da, nismo trebali da dođemo u ovu situaciju i ja mislim da je cela ova situacija obojena politički potpuno pogrešno i nije bio Rio Tinto. Prvo, uopšte, rasprava o jednoj kompaniji je potpuno besmislena. I mislim da su to čak i ljudi koji su se bunili protiv Rio Tinta shvatili na kraju i u stvari oni danas govore o projektu, a ne govore više o kompaniji. Mislim da je to prvo ključna stvar. Rio Tinto je onako bio zgodan primjer za šamarenje iz razloga što ima tako dugačku tradiciju, ali kao i svaka ogromna korporacija koja potiče iz još onog veka, ima svojih brljotina, ali to je generalno, da kažem, trend koji je postojao ili pre 100 godina, ili pre 50, ili već pre koliko godina. Svet se promenio generalno i ljudi su se promenili. Ja ne mogu da zamislim ni jednog inženjera njihovih projektantskih kuća, znači, pošto Rio Tinto nije projektant svojih postrojenja, nego je samo rudarska kompanija koja istražuje i nalazi određena tehnološka rešenja, ali oni imaju, naravno, ogroman broj firmi koji radi za njih. Ne mogu zamislite nekog inženjera, zamislite kao jednog novinara, zamislite čovjeka koji završi neki MIT, 15 godina radi u struci, uspe u toj struci, i onda mu jedno jutro klikne kako bi baš bilo dobro da napravi jedan bezvezan projekat baš u Srbiji, tamo da ih upropasti do kraja. Mislim, nije baš normalna stvar. S druge strane, i za mene je bilo fascinantno kad sam počeo da radim sa Rio Samom, odnosno Rio Tintom, kako dugo ceo taj proces traje. Ali onda su mi kolege sa rudarskog geološkog objašnjavale da je taj takav rudarski posao. Znači, ja sam mašinski inženjer i moji projekti su uvek uslovno rečeno mnogo kraći, iako u ovoj zemlji, nažalost, oni koji istraživanja budu brzi, trajali su dugo. Ali prosto rudarski projekti su takvi, istraživanja su jako duga jer su u stvari i ulaganja jako, jako velika i na jako dugačak rok. Ono što je negde naš trenutni problem je što sada ne shvatamo da ono što smo imali pre određenog broja godina malo se promenilo. Mislim, malo se promenilo na svetskom nivou ruda i sirovina. Ne samo COVID, ne samo trenutno ratno stanje u Ukrajini. Promenilo se zato što smo iz onog nekog 19. veka čelika, 20. veka fosilnih goriva prešli u ovu antiklimatsku borbu, to je bio samo kidač u stvari za novu tehnološku revoluciju. Jer mi, vidite i sami kad pogledate, govori se o novim automobilima, novim načinima iskorišćenja energije i tako dalje. I tu sada, naravno, počinje da vam trebaju, potrebni su vam novi materijali. Ne možete da ih nađete na različitim mestima. I mi smo u jednom trenutku, mi kao zemlja Srbija, smo ustanovili da imamo neki materijal
za koji smo znali još mnogo davno. Jer, pazite, istraživanja iz ove oblasti, mislim, kolega je iz te struke, pa će možda bolje moći da objasni, ne kao pomoćnik ministra, nego kao neko ko se time bavio. Geološka istraživanja u ovoj zemlji traju desetinama, stotinama godina. Ovo je jedna od najtradicionalnijih grana privrede. I mi znamo da postoji litijum na tom i na milion drugih mesta, ne samo kod nas. Tako znaju i druge zemlje, ali nije bio nikom interesantan. Litijum se vrlo malo koristio do relativno skora. Sada počinje njegova značajna eksploatacija. Sada ako pogledate malo izveštaje po belom svetu, vidjet ćete da litijum odjednom počinje da se pronalazi na velikom broju mesta. Odnosno, eksploatacijne količine počinju da se pronalaze na velikom broju mesta. Mi na kraju možemo ostati bez projekta, mi kao Srbija, ne iz razloga nevladinih organizacija, raspoloženja naroda, vlade i stručnjaka, nego zato što će se negde naći bolje rezerve i kompanija koja Rio Tinto ili Tinto Rio ili bilo kako se zvala, će jednostavno otići na drugo mesto jer je tamo povoljnije. Već ste već videli da postoje Portugalski. Dobro, ali imaju saopštenje koje kažu da oni od savršenog projekta Jadar ne odustaju. Dakle, imaju oni neku računicu kada to saopštenje iznesu naravno, i tako apsolutno. Ne postoji kompanija na svetu koja je ušla u posao da nema svoju računicu. Mislim, ovde je problem, čini mi se, bio od početka, ako već govorimo, znači, govorimo o 2002. na primjer, pa nadalje, što ni jedna državna uprava nije imala svoju računicu. Ne državnu računicu svoju u smislu svojih 10 ljudi, nego računicu države Republike Srbije. E, to je, čini mi se, negde bio problem koji je kasnije korišćen za mnoge stvari koje su, u stvari, bile pogrešno interpretirane. Ako sam ja vas dobro razumela, dakle, u skladu sa novom tehnološkom revolucijom, mi bismo tu tačku trebalo da pretvorimo neki drugi znak interpunkcije koji bi podrazumevao nastavak saradnje sa Rio Tintom na ovom projektu. Mi prvo treba završimo prostorni plan Republike Srbije koji i dan danas nije donet iz raznih razloga. Znači, raznih razloga je zato što je započet u jednom trenutku, rađen za jedno vreme ministarstva, promenila se i struktura tog ministarstva, mnoge primedbe, mnoge stvari koje su bile u toj jednoj verziji realno već nekoliko godina ne stoje. Taj prostorni plan definiše mnogo toga i u oblasti rudarstva i u oblasti energetike i tako dalje. I to su neke ključne stvari koje nisu. Prostorni plan je krov razvoja jedne zemlje. Znači, to je bitno. Znači, da li želite da se razvijete i u kom pravcu želite da se razvijete. Šta god da se desi, da mi pojednostavimo ovu priču, šta god da se desi na teritoriji Loznice u smislu industrijskog razvoja, taj kraj neće ostati onakav kakav je danas. On je danas jako lep, izuzetno privlačan i tako dalje. Znači, ako želimo da razvijemo i ozbiljnu poljoprivredu, to neće više ličiti na sredinu koju imamo danas. Znači, mi treba samo da znamo šta želimo u nekom periodu i to zavisi i od ljudi koji tamo žive, ali zavisi naravno i od drugih građana na teritoriji Republike Srbije. Tako da, znači, kada napravimo nekakve strateške ideje kud stvarno ova zemlja želi da ode, a nekako čini mi se da ih nemamo već jedno, danas je 22, znači manje 3, 19 godina, znači tamo smo možda dve znali, otprilike 2,5 do 3 smo znali kud hoćemo. Čini mi se da taj odnos između građana i države se pogubio, poverenje između građana i države ne postoji i ključ ovog celog problema je nastupio u jednom trenutku kada je to nepoverenje došlo na neku granicu, a onda su se odigrali i druge političke situacije koje su, da kažem, dovele onda do svih ovih poništavanja. Nije to sad stvar samo jedne vlasti, jedne uprave države, ali jeste kulminiralo sada. Mm-hmm. Šta kaže pakt? Dakle, tačka, ne tačka, kako gledate na ovo? Dakle, kakve rezultate vi sada iščekujete? Kakav razvoj? Pa gotovo je sigurno da nije stavljena tačka i da je ovo jedna politička priča do jednog perioda kada će vladajuće strukture napraviti neku atmosferu da načine sledeći korak, a mi smo gotovo uvereni, evo i pomoćnik ministra je tu, pa može da nam kaže zašto zahtev za eksploatacijono polje, na osnovu čega on i dalje stoji u ministarstvu, a vi ste nam skoro odgovorili da on nije povučen i na osnovu čega on sad stoji kao još uvek aktivan u vašem ministarstvu, ako je uredba ukinuta, ako su ukinuti lokacijski uslovi i sva maltene dokumentacija vezana za projekat Jadar, zbog čega zahtev Rio Tinta za određivanje eksploatacijonog polja još uvek stoji. Naravno, ja ne mogu stručno sada da pričam sa profesorom, ali generalno, pakt ga je godinama ukazivao. Šta je problem? Ono što bi se složio s profesorom. Dakle, postoji nepoverenje naroda u institucije. Ove institucije, ove države ne funkcionišu.
Evo, pomoćnika ministra neka kaže koliko rudarskih inspektora imamo. Apsolutno nije tačno ono što je malo pretvrdio da su inspektori izlazili i da je sve bilo kako treba. Mnogi ti izveštaji nisu bili kako treba po nama. Imamo posljednji slučaj od pre par meseci gdje se rudarski inspektor krije od građana, od meštana Donjeg Jadra koji snimaju da su ušli, nedozvoljeno ušli u parcelu ljudi tamo koji su vlasnici svega toga da bi, ne znam, radili, ne znam šta su u tom trenutku, radili neki uviđaj zajedno sa predstavnicima kompanije Rio Tinto. Dakle, nije se od samog početka se loše krenulo. Loši Rio Tinto nije tačno da se u 2004. godine sve znalo. Ništa se nije znalo. Znalo se 2007. da je tu otkriven neki jadarit. Međutim, nikakvi planovi se nisu znali. Ono što je pričao Rio Tinto, njihova komunikacija se odvijala tako što su komunicirali sa fudbalskim klubovima, sa školom, davali neke sitne donacije. Ništa se nije znalo. Nije se znalo o tim razmerama. Nije se znalo o razmerama projekta, profesore. Nemojte tako da me gledate. Dakle, do pojave prostornog plana posebne namene mi nismo znali. Mi smo išli na, možda vi tad još niste bili uključeni, mi smo išli na jedno 10 sastanaka sa Rio Tinto. I nismo mogli da dobijemo nikakve informacije o tome šta će se nalaziti u toj jalovini koja će biti. Gde će biti jalovina? Usvojeni prostorni plan, a oni su automatski krenuli malte ne u izmenu prostornog plana i da pripremaju narod da će jalovište staviti pored reke, što je skandalozna odluka. A ona je motivisana samo njihovim ekonomskim motivima. Dakle, da uštede. Pa potom mi smo pre par meseci došli do podataka koje nismo znali, do uzoraka koje su oni slali u Australiju i koji su potom vraćeni u Beogradu, u Zavod za javne zdravlje u Beogradu. Ne znam da li ste, profesore, imali prilike to da vidite. Sedam uzoraka koji su bili kao mulj. Okarakterisani su od Zavoda za javno zdravlje Beograd kao opasan otpad. I samo jedan, posle toga, koji kaže da će, sad ću se ja nestručno izraziti, ali nakon dehidracije, a dakle to je bila čitava poenta, upravo da se jalovina preseli u samu dolinu gdje će u pogačama biti odlagana, a ne u muljevitom delu, u stvari ovaj mulj koji je bio prvobitno planiran da se odlaže u Krupnju. Malo je drugačija priča, ali sad dajde da ne... A kako je, koliko je drugačije, evo objasniti? Šta je drugačije? Kako kažem, znači... Sve ove informacije su se krile. Izvinjam se. Sve ove informacije su se krile. Mislim, mi kada smo dolazili do elaborata o rezervama, pogledajte. Ovo je bila transparentnost Rio Tinta. Dakle, nema ni imena, nema tačnih podataka koliko su para potrošili do sad. Pa smo imali, evo u emisiji sam čuo jednog vašeg gosta koji je odlično to primetio i rekao. To je skandalozno da su izjave i predsjednika Republike i nekih funkcionera države morat ćemo platiti milijardu dolara, 500 miliona, licitiranje uopšte sa tim, što može, tačno je. Može posle toga u nekoj eventualnoj arbitraži služiti kao dokaz zašto to radimo, ko brani javni interes. I osnovna stvar, da li su građani, meštani Donjih Gornjih Nedeljica, odnosno Gornjih Nedeljica, imali izbora? Ako im se kaže da Rio Tinto ponudi, ne treba to kriti, i duplu cenu u odnosu na koliko vrede njihove kuće i imanja, a potom im se kaže, ako ne prodate Rio Tintu, u sljedeći eksproprijacija, da li su ti ljudi imali mogućnost izbora? Dakle, potpuno loša komunikacija i ono što smo mi od početka tvrdili, maltene se nije ozbiljno ušlo u ekološku debatu oko toga. Mi smo još na pravnom terenu, Rio Tinto je mnogo pravnih propusta napravio ovdje, nasilna prenamjena zemljišta, dakle, bukvalno preko noći je podeljeno 300 rješenja gdje se poljoprivredno zemljište prenamenjuje u građevinsko, šumsko i poljoprivredno u građevinsko, a da pri tom nije čak tražena ni saglasnost Ministarstva poljoprivrede, što je također jedan skandal. I mi smo čekali odluku Ustavnog suda, do nje nažalost nije došlo, nego je vlada, malte ne, da kažem, nasilno uredbom ukinula uredbu i gotovo smo uvereni da je samo pitanje trenutka kada će vlast izaći ponovo u javnost sa predlogom nastavka projekta. Jel hoće? Voleo bih da čujem prvo vaš odgovor. Ja mislim da prvo...
Znači, bilo koji projekat da postoji, vi ne znate detalje tog projekta jer im postoji nekakva zakonska procedura i tako dalje. Znači, mislim, to je prvo. Šta god da gledate, od gledate zgradu do gledate novu termoelektranu. Pa čak i ako može da utiče na životnu sredinu. Tako je, znači, postoji trenutak kada nešto što se zove javnost i zainteresovana javnost počinje u stvari da učestvuje u tom projektu. Vi do tada u stvari nemate ni razloga da specijalno učestvujete, nemate ni jedan razlog da učestvujete u tome, jer taj ko hoće tu da nešto radi, još ne zna da li će tu raditi. Mislim, znači, on to je samo dugačak postupak, jer je vrsta projekta, odnosno vrsta posla takva. Znači ovako, ako je neko radio razne vrste analiza, znači ja nisam advokat ni po struci, niti sam Rio Tinto, ali vam, mislim, govorim otprilike, mi smo negde u poslu kao mašinski fakultet neke 2017-18. Godine. Sa znači, kompanijom. Molim? Sa kompanijom Rio Tinto. Tako je. Da, to budemo znači, jasni. Znači, ako je neko radio analize, upravo takve, ne mislim ove hemijske analize, nego i analize raznih tehničkih rešenja, ne bili unapredio i zbog sebe, ali i zbog rizika i zbog života sredine, radio je Rio Tinto. Znači, tako je. Znači, prva verzija Štavica kao potencijalnog odlagališta imala je ideju mulja. Znači, odlagališta mulja. Kada je studija rizika koju je isti taj Rio Tinto naručio od naših znači stručnih kuća, pokazalo da rizik postoji, a to je bilo u vreme kada je ona velika brazilska brana pukla i bilo poginulih ljudi, Rio Tinto je odustao kompletno od svega toga i prešao na varijantu suvog otpada. Znači, treba biti fair pa reći da je znači, svaka nova tehničko rešenje bilo bolje nego ono prethodno i da je zaista na tome ozbiljno rađeno. Mi smo radili sve studije za vazduh, znači radili smo modele za vazduh i dolazili smo lokalno tamo i nikada nije bilo problema. Građani su dole uglavnom pitali gde je njihova kuća u odnosu na zone uticaja i tako dalje. Bio je jedan jako dobar i jako fer odnos. Da budemo opet, da skratimo znači, ovu celu priču i da malo opet spustimo stvar na realno stanje, problem nastaje zaista tada kada 2020... Pazite, znači, javna rasprava o nečemu što se zove prostorni plan i strateška procena za taj prostorni plan, ne možete reći da je digla bilo kako u veliku vrku. Bilo je nekih malo primetbi i usvojeno je kao takvo. I nemoguće je da niko tamo... Ništa od primetbi, osim primetbi javnih preduzeća koje su fiktivne i koje su generalno aksiom kada je u pitanju studije, razne studije procene uticaja na životnu sredinu, ali ja, dakle, ja da prihvatim da je to čak i najgore, ali hoću vam kažem, nije ni ona generisala ne znam kakvo ponašanje. Mislim, to je bio januar 2020. Je li tako bilo? Znači, cela priča počinje u letu, velika priča protiv projekta počinje u letu 2020. godine, kada Rio Tinto zaista kreće u otkup zemljišta sa jedne strane i kada počinje priča o novoj lokaciji od koje se manje više svi stručno su bili jasni da može da bude odlagalište, znači može da se izgradi, ali da jeste po mnogo čemu loša varijanta od koje je na kraju kompanija odustala. Profesore, ne znam da li se slažete sa ovim. Dakle, nije bilo, da kažemo, otpora u tom trenutku kada je usvajan prostorni plan posebne namene i prateća studija procene uticaja, ali upravo o tome govorimo. Da li vi, da li istaknuti naši stručnjaci radili su na tim dokumentima sigurno godinu dana, možda i više. Da. I vi date 30 dana pred novu godinu na javnu raspravu sve to. Da li možete da očekujete za 30 dana? Pa mnogi profesori su govorili da za 30 dana ne mogu stignu da pročitaju čitav sadržaj te studije, a ne da daju neke smislene argumente ali, protiv toga. Ništa. Ja vam to ne sporim. Ja samo sporim da to nije znači teorija zavere. Znači, niko tu nije uradio ništa, a da je hteo nekoga... Zakonska procedura je takva. Ako je država imala teoriju svoje zavere, to je sada druga stvar. Ali, hoću vam kažem, znači, ako su tolike stručne kuće radile na tome, a one su bile postavljene prvo i pritisak jeste bio na stručnim kućama da se pokaže da su one nešto radile loše protiv interesa ove zemlje. Ja sam se stalno bunio upravo najviše protiv toga. U Portugali projekat koji teče, znači jedan je otkazan, projekat koji teče za njega rade, znači za tu portugalsku kompaniju, tri najeminentnije portugalska univerziteta i instituta i ponosni su Portugalci što njihovi stručnjaci mogu da upravljaju, odnosno govore o tom projektu. Hoću vam kažem, znači, nisu stručnjaci ovde ništa uradili, ni biološki fakultet, ni mašinski fakultet, ni tehnološki, ni rudarsko-geološki, da bi nekoga prevarili. Ako je nešto otišlo u sferu politike, to onda nije priča o
tehnici i projektu. Mi problem adresiramo na državu. Dakle, i na zakonska, postojeća zakonska rješenja i naš predlog je da moramo da imamo revizijonu komisiju koja... Ali imat ćete. Mislim, to je zakon predvideo još pre 20 godina. Ne ovako u ovoj formi. Mi predlažemo da se u okviru ministarstva ili nečega oformi spisak ljudi koji sad postoji, ali u odnosu na kancelariju, recimo, poverenika za informacije od javnog značaja koja će biti polu, da kažem, nezavisna institucija u koju ćemo moći da verujemo, koja će morati da izgradi poverenje sa građanima. A ne da mi dve godine ne možemo dobijemo informaciju sa naših fakulteta koji sarađuju sa Rio Tintom, ne možemo dobijemo nikakvu informaciju o tome. Pa nikakvu. Šta ste vi radili za njih? Jedino pitanje je bilo samo koliko je ko zaradio. Mislim, to je bila ključna stvar. Da. Znači, vi znate da je moj odnos prema ljudima tamo bio uvek maksimalno korektan. Ja nemam problem ni sa biolozima, ja nemam problem ni sa stanovnicima na lokalu. Znači, nemam, zato što da sam ja biolog, ja bi bio vjerojatno isti takav. Znači, ja sam mašinski inženjer, ja imam problem samo sa, kad govorimo o tehničkoj strani, o neistinama koje se pričaju kada je tehnička strana, i možemo da raspravljamo o proceduri koja je ovakva ili onakva. Kada se gradio most na Adi, Grad Beograd je bio investitor toga, mislim, Grad Beograd je bila je neka druga vlast. Komisija, tehnička komisija za procenu uticaja od strane grada koja je bila osnovna, imala je 15 ljudi, svih mogućih struka. Znači, 15 ljudi. Ništa nije bilo problematično što je tih 15 ljudi napravilo ovoliko primedbi i svi su ti komentari. Dobar deo tih komentara ušao je kasnije u projekat i napravljen je tako. Da li je dobar, lep, nije bitno. Ali ću vam kažem, znači, nije nemoguće da se tako nešto napravi. Ako neko hoće da prevari da gurne studiju, može i bez tehničke komisije, ali mislim da se to ovde ne bi desilo. Dobro, ako profesor kaže da nije nemoguće da se uradi, dakle, da li postoji dobra volja, obaveza ili želja da se ovo razreši, dakle, da se izađe u susret ovakvim zahtevima, dakle, kada je reč o ovoj komisiji? Pa, sagovornici su dosta toga rekli, ali ja moram da kažem, znači, činjenica je, prostorni plan je dokument, osnovni planski akt koji daje strateške pravce razvoja države. Jednostavno smo u situaciju u kojoj jesmo. Prostorni plan je u nacrtu, sigurno će definisati. Moramo da shvatimo da smo u 21. veku. Moramo da shvatimo da tehnika i tehnologija jako brzo ide. Moramo da shvatimo da zakoni, pravilnici, tehnički pravilnici, svi standardi moraju da se menjaju. Ako zaista želimo da budemo deo savremenog sveta koji se razvija i koji nas neće da sačeka. Mi smo realno još uvek, sem u zakonskom okviru, govorim sada o tehničkim pravilnicima i standardima, još uvek smo u prošlom veku. To su činjenice. Zakonodavni okvir zaista je dosta odrađeno. Znači, ovaj saziv ministarstva je odradio dva nova zakona i izmene i dopune dva zakona koji su već egzistirali i, naravno, verujte mi, jako smo svesni da ćemo u narednom periodu morati da ispratimo i u tom zakonodavnom okviru celu priču. Znači, morat ćemo da ispratimo. U čijem interesu su donošene takve izmene? Dakle, vi govorite o izmenama zakona, donošeni su zakoni, donošeni su propisi, donošen je ovaj plan. Do strategije nismo stigli i o njoj ćemo da razgovaramo. Ali moram samo da vam kažem. Ne, moram da vam kažem. A morate prvo da mi odgovorite. Pa to i hoću. Hoću da vam odgovorim. U interesu države i građana. Znači, sve što se radi u ovoj zemlji, radi se u interesu države i građana. Čak i kada se pravi pozitivno, znači pravno tlo za investiranje u ovu državu, radi se u interesu građana i države. Nije istina, ne radi se u interesu građana ako vam zakon u zakonu kaže. Znači, pravni temelj za implementaciju svih projekata, ako zaista želimo da se razvijamo. Zbog toga sam i krenuo od prostornog plana. Da li mi zaista znamo šta želimo? Da li znamo, da li bilo koji iz tog kraja zna šta želi sutra? Da li želimo svi da mi budemo zaista patrioti? Pravo privatne svojine, neprikosnoveno pravo ni u Evropskoj ili u modernom svijetu. Ja volim Bosnicu isto kao što volim svoj Lazarevac, jer je to moja zemlja. Isto koliko je i od gospodina. To je naša zemlja. Znači, nećemo dozvoliti, zaštita životne sredine je na prvom mestu. Ali moramo biti svesni šta zaista imamo. I moramo biti svesni u kom mi sada trenutno se nalazimo. Šta znači? U kom pravcu ide savremeni svet. Ako želimo da budemo deo savremenog sveta, možemo i ovako, možemo svi da odemo iz naše prelepe zemlje i da negde drugde radimo posao, ne u našoj zemlji. Naravno, ovde neće nikoga biti, možda će neko ostati od nas. Mi ćemo se vratiti i naša priroda će postati prašuma, doći ćemo da uživamo u njoj. Ali ćemo mi svi, naša deca, otići ćemo odavde i postaćemo stanovnici nekih drugih država. Verovatno u drugom ili trećem korenu više nećemo ni biti Srbi. Dolazit ćemo, sećat ćemo se naših korena i to je ovde. Ali mi zaista sada, u ovom trenutku smo zaista strateški jako značajna država na
toj, ajde da kažem, mineralnoj mapi Evrope. Zaista, Bogom dana država, imamo nešto. I trebali smo tako da razgovaramo. Ja samo na tome potenciram. Trebali smo na tome da razgovaramo. I apsolutno ne mogu da prihvatim bilo kakve teorije zavere. I ne mogu da prihvatim da nema podrške naroda i države ili države prema narodu ili naroda prema državi. Ne mogu da prihvatim. Prosto svi smo bili svedoci, znači koliko je sam predsjednik proveo vremena u tom kraju, koliko je ministarstvo provelo vremena u tom kraju, znači koliko je rudarska i geološka inspekcija provela u tom kraju. Treba to reći. Pa evo ovdje vam je smešno, ali je tako. Koji živi predsjednik u tom kraju. Pa nije svratio tamo kao predsjednik ili ministarka na par sati i vratili su se u Beograd. Pazite, ali, i moj kraj... slušam ja vas, ali ćete čuti i vi mene. I moj kraj isto ima ozbiljnih problema. Moj kraj je dao ozbiljno mnogo toga za razvoj ove države. I nisam čuo nikoga da kaže, pa dobro, evo, nećemo sada da radimo razvoj države u 50-im, 60-im, 70-im, 80-im, 90-im, 2000-im godinama. Pa dobro, vaš kraj se slaže sa tim, naš kraj se ne slaže sa tim. Ali pazite, a vi se ne slažete, ali vas nijednom nisam čuo da dođete i da kažete, evo, pa nećemo, pa plaćat ćemo struju po nekim drugim cijenama, uvozit ćemo struju iz nekih drugih zemalja i bit ćemo jako onako... A nije to moj posao, to je vaš posao. Naravno da nije, ali vam kažem, moramo biti iskreni jedni prema drugima. Moramo reći, znači, ovo je naša država, koliko je kraj vaš, toliko je kraj i naš. Nije samo vaš. Naravno. Znači, nemojte da sada kažete, ovo je samo moje, ovo je samo naš, nas koji živimo tamo. Projekat Jadar nije samo projekat koji se tiče rudarski inženjer. Ja sam rudarski inženjer, ja podjednako volim i Bor, i Lazarevac, i Loznicu, podjednako volim. Vaš, samo vaš. Ovo je naša država. Da podlegnete pod zakon 4 o rudarstvu koji kaže da će se odrediti javni interes za neku privatnu firmu i da će, recimo, vaša imovina doći pod udar eksproprijacije. Ja bih najviše voleo da se svim delatnostima na istraživanju i svim delatnostima, rudarskim aktivnostima, bavi naša država. Ja bih to najviše voleo. Najviše bih voleo da smo mi sada vlasnici te rezerve o sirovinama. Ja bih najviše to voleo, ali budemo realni. Evo, ja vam samo kažem jednu stvar. Javni interes se može određivati za javne projekte, za mostove, za autoputeve, za puteve, za razvoj infrastrukture. Za stratešku mineralnu sirovinu se donosi... Ne može se javni interes za privatnu kompaniju određivati. Da li je litijum zaista strateška mineralna sirovina? Da, jeste. Znači, to je kritična mineralna sirovina od 2011. godine. Pa doće vam, evo, pogledajte kako je stanje u Ukrajini, kako je kriza u Ukrajini. Da li zaista možemo da iskoristimo dodatno lanac vrednosti eksploatacijom litijuma? Biće vam hrana najveća. Da li treba da se eksploatiše litijum? To je pitanje. Kako da se eksploatiše? Na održiv način. Da li je to moguće? To je pitanje. O tome trebamo da pričamo. Naravno. A da mi kažete koliko imate rudarskih inspektora trenutno u ministarstvu? Sasvim dovoljno, kada pogledate, dovoljno inspektora, sedam inspektora imamo u inspekciji... Koji se konkretno bave rudarstvom ili čim? Zaštitom na radu? Ja vam govorim o rudarsko-geološkoj inspekciji. Znači, mi smo sektor rudarstva i geoloških istraživanja. Ja sam rudarsko-geološki inženjer. Znači, možemo drugačije da postavimo pitanje. Da li ima jedan zadatak koji nismo odradili? Jedan zadatak. Pogledajte samo našu delatnost za poslednje godinu i po dana. Može da se kaže i da je dobro ili da nije dobro, ali da se kaže da se ne radi aktivno, aktivno rade svi. Svi u ministarstvu i svi ostali ministarstvima. I to je činjenica. Ja opet kažem, u interesu naroda, ove države i države. Zašto? Jer građenje pravnog osnova koji će da privuče investitora, bez obzira kog, da li je to srpski investitor ili bilo koji strani investitor, garantuje da će naš narod ostati ovde. Sada je samo pitanje kako to sprovesti, da svi budemo zadovoljni i pre svega da sačuvamo taj vazduh koji udišemo i vi i ja i da sačuvamo to zemljište i tu vodu koju pijemo i vi i ja. To je pitanje. Tako ćemo da sačuvamo. Znači, vital interes ove države je narod. Znači, država mora da sačuva svoj narod u svojoj zemlji i naravno život u sredinu da bi ta populacija bila zdrava. Ako ćete mi dozvoliti. Da li možemo to da odradimo? Pa možemo. Kako? Pa da čujemo i vas, ali i da čuju svi ostali. Znači, stručna javnost mora da se čuje i morate nam verovati. I vidjet ćete i u narednom periodu koje smo sve aktivnosti kao ministarstvo zaista pokrenuli. I vidjet ćete da će postojati posebno telo, regulatorno telo, koje će da vodi računa o svakom projektu i o svakoj tehničkoj kontroli svakog projekta. Znači, vidjet ćete koje su sve aktivnosti spremne. I prosto, da ne bi bilo da smo sada nešto odradili u bilo kom interesu, verujte mi, da li je to predizborni, postizborni ili bilo koji, vidjet ćete, mi radimo kontinuirano. Jednom kada se dobar kolotrak napravi
iz tog kolotraga se ne može izaći. Mi smo država, država ima svoj sistem. Sistem se ne gradi sa nama, niti će se graditi posle nas. Sistem se samo popravlja ili se kvari. Mi smo trenutno tu gde jesmo, zaista imamo sistem koji mora da se prilagodi sadašnjem trenutku. 21. vek ili 19. vek ili 20. vek, vi ste imali bolne rane iz 20. veka i mi smo, sada govorimo o krajima, znači Loznički kraj i Kolubarski kraj su imali, ili Borski kraj su imali ozbiljne bolne rane iz 20. veka. I evo ja vam kažem kao rudar, da li sam ja za rudarstvo? Po bilo koju cenu? Pa ne, nisam. Da li sam ja za održivo rudarstvo? Pa da, jesam. Snagu ovoj državi vekovima daje rudarstvo. Vekovima. Mi smo zemlja koja ima zaista ozbiljnu rudarsku tradiciju. Ja se time ponosim. Svi treba da se ponosimo ako ja ozbiljnom mogu, rudarskom ja, tradicijom. Ako mogu da vam od 1250. godine da naša država je jačala i bila je najjača u Evropi. Znači, od polovine 13. veka naša vojska je bila najjača. Gospodine Milijanović. Neprikosnovena. Gospodine... Naša ekonomija neprikosnovena. Snagu državi davalo rudarstvo. Gospodine Milijanović, ja bih vas molila da se držimo prvo teme, da ne idemo previše u istoriju, nemamo ni vremena. Takođe bih vas molila, ako čujete pitanje i govorite o tome da je u interesu države i naroda koji živi pre svega na tom području, onda ja mislim da je demokratski, da čujemo... A šta nije u interesu naroda? Da čujemo šta govori... Šta nije u interesu naroda da razgovaramo sa našim narodom? Pa to jeste naš narod. Znači, zašto država nije uradila, niko to nije uradio. Dakle, bilo je nekih privatnih pokušaja na našu inicijativu, na naše molbe, da je država izračunala na tom području obuhvata rudnika ili uticaja rudnika, da kažemo, koliko bi moglo od neke intenzivne poljoprivrede da se zaradi, koliko bi država mogla zaradi, koliko bi država morala da plati lečenje svih tih ljudi ukoliko bude... Nemamo institucije koje bi mogle, evo kažete 7 inspektora, pa ajde da budemo realni, neke svih 7 i nek su svi 7 na terenu, da li mogu da iskontrolišu Ziđin? Pa pre 3 dana smo imali dole u Boru reku koja teče sa jalovinom i posle 2 dana ministarku koja izjavljuje nama je cilj zeleni rudnik kao što je u Boru. Čekajte, ali samo budite sada neko... iskreni. Koristite zaista medijski prostor, ali morate da budete iskreni do kraja. Znači, reka ja koja iskren, teče... Ja sam rekao pazite, da je pazite, pucanje, znači hidrosistema je pojava koja se dešava svuda u svetu. Može da se dogodi, pa i kod nas. Dogodila se. Znači, to je jedan trenutak. Baš kod nas se dogodi. Pazite, hoćemo da govorimo i na drugi način. Hajde da kažemo ovako, da u gradu Boru, znači sada, ne možete da nađete ni jednog jedinog nezaposlenog na birovu. Kada odete u biro, ja razgovaram sa tim ljudima u naselju Veliki Krivelj, ja razgovaram sa ljudima iz Slatine. Ja sam tamo svakoga dana, verujte mi, svakoga dana, kao što sam bio i kod vas, i vi to znate. Znači, ja nemam problem da razgovaram sa našim narodom. Ja sam odatle, ponikao sam iz tog kraja. To je tako. Verujte mi, niko ne želi da ode iz tog kraja. Oni žele da se bave rudarskom aktivnošću. Oni ljudi imaju oni tradiciju žele da 100 se bave, ma, 100 oni žele, imaju ozbiljnu tradiciju, to mora da se poštuje. Da li je moguće da bude održivo rudarstvo? Da li smo mi, evo ja vam kažem, kao rudarsko-geološki inženjer, iskreno, u narednih 30 godina, taj razvoj ne bismo mogli da ostvarimo. Jer smo mi, malo pre sam vam rekao, zadržani na prošlo, u poslednjoj deceniji smo zadržani u prošlom veku. Nama treba znanje, moramo da krademo znanje, moramo da uhvatimo korak sa savremenim tehnikama i tehnologijama. Samo tako možemo mi da sačuvamo zaštitu životne sredine. Ali da li je moguć svakako je moguće da budemo pokusni kunići bilo koje kompanije? Naravno da je moguć, ali da li može da se spreči da se reaguje? Može. Odreagovano je. Odreagovano je, verujte mi, inspektorka i inspektori, znači, odmah su bili na licu mesta, verujte mi, krenuli su odmah u sanaciju terena, u sanaciju objekta, nastavljena je proizvodnja. I nema problema. Da li može da se spreči taj rizik? Pa naravno, zato smo mi tu da upravljamo rizicima. To je osnovni naš zadatak. Moramo sve rizike da sagledamo. I ovo je što se desi. Pa to je sada rizik koji će nam u budućnosti pokazati pravac kako da ga sutra zaista sprečimo. Pa to isto priča i Rio Tinto. Ali ću vam reći još jednu drugu stvar. Pa to isto priča i Rio Tinto. Ali ću vam reći još jednu drugu stvar. Kakva iskustva ima i ovo što ste spomenuli, rudnik Cerovo, rudnik Veliki Krivelj i transport hidromešavine ka flotaciji je nasleđena priča naša iz prošloga veka. Ti ljudi su tamo došli i oni popravljaju sliku. I verujte mi, popravljajući sliku, dižu proizvodnju. I verujte mi, uplaćuju ozbiljne sume novca u naš budžet. Poslednje, ozbiljne vas, sume dopustite novca. Mi, samo, ali ću vam reći još jednu stvar. Ne, Čukaru Peki je. Čukaru Peki je zaista... Gospodine državni sekretar. Ja sam pomoćnik ministra. Gospodine
pomoćnič ministra. Dozvolite mi da vodim ovu emisiju i da vam postavim još neka pitanja. I vama, i vama. Pre nego što biste vi, zanima me jedna stvar. Dakle, Zakon o rudarstvu i geološkim istraživanjima propisuje da se studija o proceni uticaja na životnu sredinu izrađuje tek nakon dobijanja prava na eksploataciju. Jel to stoji u zakonu? Ono što mene sad zanima, znam da prevrćete očima i da je više puta to pominjeno, ali moramo ljudima da objasnimo da šta se dešava ako studija pokaže da postoji negativan uticaj na životnu sredinu. Kad već govorite o tome da imate strategije, da znate u kom pravcu idemo, dakle, imate li strategiju, scenario za tu situaciju? Ja se izvinjavam, evo, znači, ako sam, kada sam trepnuo, ako ste pomislili da sam prevrnuo očima, ne, zaista nisam. Ne, zato što znam da ste bili na puno tih okruglih, jednostavno jako je svjetlo i moram da trepnem, jer je zaista jako svjetlo. Ali ću vam reći ovako. Obim i sadržaj studije o proceni uticaja, dokument koji mora da se izdejstvuje. Obim i sadržaj. Tu je jasno definisano kako treba da izgleda studija o proceni uticaja. Znači, kada se podnosi zahtev za definisanje eksploatacionog prostora, investitor mora da izdejstvuje od Ministarstva zaštite životne sredine akt koji se zove obim i sadržaj studije o proceni uticaja eksploatacije. Bilo koje, pa i ove. Kada oni izdejstvuju obim i sadržaj studije, niko im ne brani da studiju rade. To je rizik investitora. Rizik investitora je realan, jer i obim i sadržaj studije prolazi apsolutno istu proceduru kao i studija. Da li su radili ili nisu radili, mi to ne ulazimo. Jednostavno, dok ne dobiju obim i sadržaj studije, neće dobiti eksploatacijni prostor. Tačka. A da li će nakon toga biti usvojena studija? Pa to će pokazati ovakve debate, ovakve rasprave, stručne rasprave, rasprave stručne javnosti sa zainteresovanom javnošću. Tu je meni bol. Zašto nismo razgovarali na ovaj način u ranijem periodu? Zašto nismo sa zainteresovanom javnošću koja je zaista se pripremila za ovu priču razgovarali i na ove teme i da ne dođemo u ovaj trenutak? Jer se plašim da ne izgubimo vreme ili se plašim da ne izgubimo još nešto mnogo više od ovoga. Hvala vam. Izvolite, profesor, izvinite što... Studija može da bude usvojena i da projekta nema. Kao što i studija može da bude odbijena pa da projekta ima. Znači, nije studija presečna tačka u istoriji čovečanstva. Hoću vam kažem, više me zanimaju rezultati. Ako ona pokaže da postoji negativan uticaj na životnu sredinu, negativan uticaj će postojati. Znači, ne moramo uopšte da radimo studiju, mi to znamo. Šta god da gradite tamo, znači, tamo će, znači da gradimo kuću, hotel, on će napraviti neki uticaj. Znači, studija treba da da koji su to uticaji, kakve su posljedice tih uticaja, koje su mere zaštite, da se taj uticaj svede u neku meru koja je prihvatljiva za društvo. Sve to može da bude na kraju sjajno i fantastično i da mi prikupimo 546 istraživača iz beloga sveta kojima ljudi veruju, jer evo ovima domaćima ne veruju, i oni svi kažu, jeste, ta studija je najlepša do sada i najbolja studija ikad urađena na svetu, i država kaže, pa okej, ali ja i dalje mislim da ovo nećemo da radimo, super je što je sve ovo dobro, ali smatramo da nam ne treba. Ili da kaže, teramo dalje. Znači, nije studija ta koja će prelomiti, ona je jedan od gomile tehničkih dokumenata koji treba da pokaže. Prelomiti da li će mu da li će država ići u projekat ili ne. A šta će prelomiti? Ako nije studija. To je pitanje svih ovih pitanja. Znači, mi možemo da kažemo, okej, aj se bavimo poljoprivredom na tom terenu. Znači, to ono malo pre, zašto nije napravljena analiza šta ovde doprinosi, šta će doneti najveći prihod, doprinos, nemam pojma kako, u materijalnom smislu državi. Poljoprivreda je u Holandiji izvozi 100 milijardi godišnje, a i dalje je na nivou 10% GDP-a. Što znači, nije najveći doprinositelj privredi Holandije. Pa se govorimo o Holandiji, znači kao pojmu poljoprivrede. Znači, poljoprivreda, šta god da gradi, osim ako ćemo da sadimo narkotike, ne može doneti kao nekakva industrija. Znači, industrijska postrojenja su i danas u prednosti u odnosu na poljoprivredu. E sad, ne znači da poljoprivreda ne može doneti dosta. Ali ta poljoprivreda, znamo i sami, nije poljoprivreda koja trenutno postoji na ovom terenu. I ti ljudi na tom terenu gde žive neće više živeti ni sa savremenom prehrambenom industrijom, znači sa celim agrokompleksom kao danas. Znači, poljoprivreda, agrokompleks je najveći zagađivač vode i danas. Ne znam, evo, ovo je znači studija Evropske banke i UNDP-a. Znači, daju da je poljoprivreda problematična iz milion razloga.
ne znači da je najgora, ne znači da je najbolja, nego prosto treba stavimo to na papir. Znači, industrijski razvoj danas u ovom, ovakvom svetu doprinosi najbržem razvoju jedne zemlje. Što ne znači da Srbija sutra će da se odluči za industrijski razvoj. Znači, vraćamo se na pravu priču, a to je da znamo zaista da li mi želimo da budemo poljoprivredna, industrijska, servisna zemlja u smislu turizma i tako dalje. Znači, mi ne znamo da, mi ne znamo da li hoćemo da budemo rudarska ili nećemo, jer nemamo ni jedan osnovni dokument. Znači, strategije u ovoj zemlji su rađene za raznih vlasti, na različite načine i svaka ima neki svoj tok. Koliko su one u sadejstvu? Koliko su one jedna na drugu nastavljane? Mi imamo i sada strategiju energetike, u stvari, trenutno radimo na novoj strategiji energetike da se provlače mnoge stvari koje neće moći da ostanu, a neke će morati. Danas imate ogroman broj ljudi koji smatra da treba da ukinete termoelektrane, imate deo ljudi koji stručno objašnjavaju da je to greška ne zbog zagađenja vazduha i klimatskih promjena, nego treba da povuče neku drugu industrijsku priču. Znači, a to je posao onaj što je apsolutno ispravno rečeno malo pre, to je posao države. Znači, država se stara i brine o svojim građanima i mora da stvori klimu poverenja. Vi ste ja u jednom... nisam političar, ne znam kako se stvara klima, odnosno znam, ali mislim da nije za ovaj mesec. Dobro, ali ste u jednom intervjuu, ja mislim u Nedeljniku, u junu prošle godine, rekli da je u ovom trenutku, dakle u junu prošle godine, teško dati procenu uticaja budućih projekta na životnu sredinu, dakle projekta Rio Tinto, da tu procenu radi vaš fakultet i zajedno sa drugim institucijama. I sad ono što me zanima, prošlo skoro godinu dana, da li je sad vaš fakultet, postoji neki rezultat, dakle da li je sada lakše uraditi procenu uticaja? Ne. I dalje ne. A zašto ne? Pa prosto. Znači, studija o proceni uticaja na životnu sredinu, da li rudarskog, da li procesnog, da li nekog drugog dela, radi se u jednom trenutku izrade tehničke dokumentacije. Kada, znači, investitor, kogod bio i za bilo kakav projekat, završi idejne projekte. Znači, nivo u investicionoj izgradnji postoje idejne rešenje, idejni projekti, projekti za građevinsku dozvolu, glavni projekti za izvođenje. Znači, nije kada ni završi pravno, ni stručno moguće pokrenuti postupak. Ne, nego ne možete da radite studiju. Uopšte nije stvar da li je pokrećete. Mi možemo da radimo studiju da nikad ne pokrenemo proceduru. Ima pravo neko da nas plati. I ako ništa drugo je suve zabave. Ali, znači, mi ne možemo da radimo dok ne dobijemo projektnu dokumentaciju završenu za nivo koji će, znači, kompanija predati drugom organu, to je znači ministarstvu građevina, da oformi državnu, znači tim iz državne revizijne komisije koji će pregledati tehnički, znači dok nemate idejni projekat, ja ne znam šta izlazi na dimnjak, ne znam šta izlazi i tako dalje. Do sada što smo mi radili su bile razne verzije tih tehničkih rešenja koje vode konačnom idejnom projektu i naše analize, znači mi smo radili najviše na modelima za vazduh, su bili znači za različita tehnička rešenja. Znači, kompanija je do sada razvijala svoj projekat, ali nije završila idejni projekat. Ona sad u stvari u ovom trenutku i da ga ima, ne zna šta da bi radila, mislim, ne može ga predati jer su sva ova dokumenta druga povučena. Znači, mora da pokrene neku proceduru da se vrati opet u igru. Ali ne ulazići sad u taj pravni deo, znači formalno mi radimo, evo radit ćemo nove modele za vazduh, za nekakva rešenja koja postoje, ali znači mi formalno pred javnost ne možemo da se pojavimo i da imamo gotovu studiju, zato što ne postoji znači zakonski onaj minimum, a to su gotovi projekti na drugoj strani. Kad budu gotovi, ništa nije sporno, pojavit će se i ovo. Mi smo do sada ono što smo imali prikazivali. Mi smo naše modele prikazivali. Ovi koji su radili vode, Černi i svi ostali instituti prikazivali su građevinski fakultet, svoje analize, biološki fakultet, vrlo protiv celog projekta u smislu, jel tako, to je najspornija, da kažem, bila studija oko koje su se svi okupili jer je rekla da šta god da se tamo gradi da će poremetiti održivi svet i tako dalje, što uopšte nije sporo. Znači, neko ko je s biološke strane, to je potpuno razumno. Samo jedno pitanje. Naravno, kažem. Kako su iskustva iz Evrope u procentima kada se primenjuje jedna tehnologija? Koliko se ulaže u odnosu na jedan projekat, koliko se ulaže u tehnologiju zaštitu životne sredine? Da li imate tu informaciju? Ja stvarno sada izvučem onako tresnem, bilo bi glupo. Ali, znači, na primjer, evo, ako pogledate jednu termoelektranu od 1000 megavata, vama će, znači, generatorsko-kotlovski deo biti blizu milijardu evra, a vama će za životnu sredinu trebati 300 miliona, na primjer. Eto. Ali kad gradite incinerator opasnog otpada, imat ćete mnogo veći iznos u delu životne sredine nego u delu, da kažem, onog dela koji sagoreva.
Svatite? Pa znači, dakle, jako zavisi. Kompanija je najavila da će 2,4 milijarde dolara koštati u čitav projekat. Tako, to je bila, to je poslednja... Znači, sa svim fazama to je poslednja projekcija njihova. Tako je, tako je, toliko je dobro. I stoji, stoji njihova, dakle, i to su povećavali 2-3 puta, da će 140 miliona dolara uložiti zaštitu života sredine, što je po nama smešna cifra. A na osnovu čega? Mislim, kako znate da je baš 140? Zašto neka... Evo, na primjer, da su oni rekli... su to rekli. A da, ali zašto je vama to smešno? Ko je napravio s vaše strane tehnički i rekao, aha, evo, pa ovdje su malo uložili u vode? Između ostalog, rekla i Srpska akademija nauke i umetnosti da je to jedan tehnološki proces koji prvi put se primenjuje ovdje, nema iskustava ne, pre ali, toga. Ali, da se razumemo, mislim, u svoje uvažavanje Srpske akademije nauka i umetnosti i svih odbora koji su učestvovali u tome, tamo je izrečena jedna takva gomila tehničkih neistina i gluposti. Da, nemojte sam. Apsolutno. Ja sam član odbora za životnu sredinu te iste akademije i moram reći, osim par predavača, znači, tamo je izneto, kao što se iznosi u javnosti. Imali ste prilike i vi da iskažete svoje mišljenje isto kao što su, kao što znači, iznali i druga strana. Pa da, ali nije point da se ja sada preganjam sa drugom stranom koja će da izmisli bilo kakve podatke. Znači, ako vam neko kaže da je tehnološki postupak takav da koristi toliko i toliko sumporne kiseline, 400.000 tona, to je kao što koristi trenutno neke druge fabrike u Srbiji, to nije ne znam kakva količina, i da se ceo proces izvodi na ispod 100 stepeni... Ne znam kakva količina, ja mislim da je to količina koja je približno ista kao što se koristi u cijeloj Srbiji. Pa znate koliko koristi Nemačka, na primjer? Jugoistočna Evropa troši 6 miliona sumporne kiseline. 6 miliona tona. Nemačka sama troši 7 miliona tona. Ok, ali zvuči strašno kad gažete sumporne kiseline. Nije bitno. Ali hoću vam kažem, ako vam neko kaže da se proces izvodi na temperaturi ispod 100 stepeni, da nema prženja rude, da nema emisije u vazduh svega toga, zašto bi onda neko rekao, a ne, ta ruda u Australiji se peče na 1500 stepeni. Pa da, tamo kad se Australija, jer je drugačija ruda. Ljudi vam kažu to. Znači, nije poenta da mi sada izmislimo šta oni rade i da će potrošiti milijarde kubika vode gledajući projekat, znači, u Južnoj Americi. Evo, molim znači, vas, to dobro samo zvuči. Još jedno, profesor. Samo još jedno. Ne, hoću dakle, da kažem. Dakle, Rio Tinto je rekao kad ste spomenuli vodu. Rekao je, ja nisam hemičar i ne razumem stvarno to, ali zdravom logikom posmatram. Ako su rekli da će vući vodu iz Drine, što je jako problematično. Iz aluviona, ali ne iz Drine, ali sad nije bitno. Pa, mislim... Dobro, to je vama sve isto. Ali ja znam, ja sam ribolovac, znam tačno o kom mjestu se radi. Proglašeno je jako diskutabilno to područje proglašeno sa tehničkom vodom. Dobro. A ja se ne bih složio sa tim. Dobro. Ali uglavnom, nije ni bitno. Znači, velika količina vode koja se troši. I Rio Tinto kaže da će u Jadar, posle toga, vraćati vodu koja je kvalitetnija nego što se trenutno... Pa zašto ponovo ne uzme u tehnološki proces? Ljudima, u tome jeste pojena. Pa zašto će vraćati u Jadar? Ali to vam i piše. Znači, ljudi su vam svi tako i napisali. Znači, to je onaj problem na koji dolazimo. Znači, neko je izmislio sve suprotno, a nije izmislio zbog Rio Tinta, nego zbog opšte... Nego zbog cele politike. Znači, lepo svugde piše u svim onim saopštenjima i svim onim materijalima koji su bili javno dostupni. Znači, svugde piše da se najveći deo vode koristi u procesu, da je urađena dvostruka dreverzna osmoza i još nekakvi određeni procesi, a da samo višak vode se vraća u Jadar i da je ta voda toliko prečišćena da će poremetiti Jadar, pa mora da se dodatno mineralizuje. Je li tako pisalo? Jeste. A zašto nam je ono rečeno? Ali zašto bi uopšte vraćali takvu vodu u Jadar, a ne uzimali... Koji je višak vode, nemaju potrebu za toliko, razumete? Pa kako ponovo je višak vode kad ponovo uzimaju iz Drine vode? Ne moraju da uzimaju iz Drine. I to sve ima u tehnološkom broju. To će sve biti, razumete? Znači, ja nemam broju, ja mislim... Ja ne verujem da prvo Srbija posjeduje institucije sistema koje će to da nadgledaju. Ali onda se ne kaže... Znate kako vam kažu Englezi, mora se samo sumri i plati porez. Znači, mora se veruje samo u Boga, koga veruje, znači ne mora da veruje. Ali je poenta sledeća. Znači, zašto se onda, zašto su optužbe stavljene na investitora, nije bitno kog, i na institucije
naučne i stručne ove zemlje da su rade loše. Onda smo se, znači, ako vi kažete, ok, ovo što sam vam rekao je tako, zašto je onda problem bio Rio Tinto i zašto je onda problem bila mašinski, rudarski ili neki drugi fakultet? Znači, zato što je cijel proces bio netransparentan, malo prije sam vam pokazao dokument. Ne, nego zato što je najlakše bilo, najlakše bilo napasti najlakše je bilo napasti ljude, pojedince na institucijama, jer znate da su ljudi na fakultetima realno nisu u politici na taj način, ili bar većina nije, a kompanija je jako zgodna bila zbog svojih mnogih stvari u istoriji. Mi uopšte ne pričamo o kompaniji. Pričamo o situaciji. Samo jedno kratko pitanje. Kratka konstatacija. Na ono što se zove šta? Spomenut je Bor i Procvat u Boru. Dakle, mi smo radili, evo, zvanični podaci za Republičkog zavoda za statistiku. Zadnje 4 godine, od 2016. do 2020. ne zadnje 4, ali tad kada smo mi posmatrali bilo, dakle, Bor je na 46.000 stanovnika izgubio 2.800 stanovnika za 4 godine. A Loznica, bez rudarskih projekata, na 80.000 stanovnika izgubila 2.200 stanovnika. Znači, nije to baš tako da cveta cveće u Boru, a da u Loznici... Tačno rekli, dobar ste period rekli. Samo da ponovite. 2016-2020. Tako je. A kada je došao Ziđin i kada smo krenuli da konačno ponovo revitalizujemo Bor? Pa kad je došao? 2019. godine. Znači, 2019. godine. Sada... Biće vam isti podaci za ove godine. Apsolutno. Pa nema, sve treba da bude transparentno. Pa tako i ti podaci. Zato sam i rekao, ponovite, od 2016. godine taj kraj se ozbiljno iseljavao. Moramo onda da se vratimo i u 1903. godinu. Taj kraj nije imao tamo življa. Apsolutno. Znači, kada je Đorđe Vajfert prodao svoju koncesiju, dovođeni su inženjeri sa strane, iz svih zemalja Evrope, da dođi da otvore taj rudnik. Gospodin I to Miljanović. Je tako. A onda se naš narod polako tamo doseljavao i sada imamo ozbiljan kraj, koji, a istočna Srbija je deo Srbije sa mnogo manje življa. I to treba pošteno reći. To je tako. Gospodine Miljanoviću, zašto nije usvojena strategija upravljanja mineralnim resursima Srbije? Pa vrlo jednostavno obrazloženje. Znači, strategija upravljanja mineralnim resursima je završena 2012. godine. Prošla je vladu i onda su došli izbori i prosto, znači, novi saziv skupštine nije ušlo u novi saziv skupštine i to je to. Kao što je profesor rekao. Gospodine Miljanović, nije to to. To je 9 godina. Ja vas pitam, zašto za 9 godina nije usvojena strategija? Strategija upravljanja mineralnim resursima mora da bude jednostavno naslonjena na strategiju energetike. Profesor je malo pre rekao, naša važića strategija energetike je do 2025. godine. Iako još uvek imamo važiću strategiju energetike, mi smo već sada ozbiljno krenuli, ozbiljno privodimo kraj u stvari radove na novoj strategiji energetike. Nova strategija energetike apsolutno mora da ima i novu strategiju upravljanja mineralnim resursima. Mora. Strateški dokumenti moraju da budu naslonjeni jedni sa drugim. To su podloge za izradu osnovnog planskog akta koji sutra treba da pokaže u kom pravcu zaista mi želimo da idemo kao država. Da li je to industrializacija ili bilo koji drugi pravac. Znači, završavamo integrisani nacionalni klimatski energetski plan, završavamo strategiju energetike, radimo stratešku procenu uticaja strategije upravljanja mineralnim resursima kao prvi dokument koji mora da izađe iz pre nego što se uradi strategija upravljanja mineralnim resursima. Znači, pre svega toga moramo menjamo zakon o rudarstvu i geološkim sistemima. Apsolutno ste u pravu. Znači, zakon o rudarstvu mora da se odradi sadašnji trenutak i taj zakon ne može da traje zauvek. Znači, jednostavno, i taj pravni osnov mora da prati razvoj tehnike, tehnologije i svih dešavanja u Evropi i svetu, ako zaista želimo da budemo deo sveta. Drugačije ne može. Ali vam kažem, za godinu i po dana koliko smo tu, pokrenuli smo priču, radimo stratešku procenu uticaja strategije. Strategija koja je odrađena, imala je svoj program za praćenje realizacije. Iz tih materijala mi smo radili dugoročne programe, na osnovu toga radili osnovne geološke istraživanja. Znači, kako ste radili, gospodine Miljanović, kako ste radili geološke istraživanja već sada imamo da sutra odradimo odličnu programsku osnovu za novu strategiju upravljanja. Kako ste radili geološke istraživanja bez strategije? Dakle, na osnovu čega su ta istraživanja sprovođena? Od 50. godina prošlog veka naša institucija koja se zove Geološki zavod je odradio ozbiljna osnovna geološka istraživanja. Znači, sa toliko dosta podataka imamo. Ova primenjena istraživanja, verujte mi, su samo
samo onako nadogranja, i to mala nadogranja cele te priče, u pogledu, u tehnološkom pogledu, gde treba da se odrade dobri modeli koji će, znači, da se radi digitalno modelovanje celoga ležišta i svega toga. Znači, 2000. godine mi imamo studiju koja jasno govori, znači, studiju upravljanja, znači, geološkim mineralnim resursima, jasno govori šta to, što je profesor malo prije rekao, šta to u stvari Srbija ima. Znači, mi ne možemo prosto da sakrijemo to šta Srbija... Kaže profesor, kad bi postojala ozbiljna mreža? Tada je postojalo. Znači, to tada, ali kada bi smo imali? Da vam kažem. Znači, jednostavno, nismo stajali u mestu. Pripremamo se za dobar programski zadatak koji mora da bude naslonjen na programski zadatak strategije energetike, na programski zadatak integrisanog nacionalnog plana, znači strateških ključnih dokumenta u ovoj sferi. Naravno, i sva ostala strateška dokumenta treba da se odrade i da onda imamo konačnu sliku u kom pravcu idemo dalje. Planira se otvaranje još 40 rudnika u narednih 13 godina. A ko to planira? Pa to je... Prostorni plan. Ajde, opet da se vratimo. Znači, prostorni plan je planski akt koji se radi na osnovu zakona o planiranju i zgradnji. To je okvir, mogućnost. Znači, na osnovu onih dugoročnih programa, na osnovu onih dugoročnih istraživanja koje mi imamo, to je mogućnost. Znači, posle planskih akata se radi urbanistički akti i svi ostali akti. Ako idemo u tom pravcu. Prostorni plan, izvinjavam se što svega, znači prostorni plan kaže na toj lokaciji bi mogao da bude rudnik, znači rudnik nečega. Nečega. Da li će biti? Za taj prostorni plan mora da se uradi strateška procena uticaja. Znači na životnu sredinu, koja će takođe reći, znači da li taj prostorni plan ima i kakav ima uticaj. I ona može reći ovo rešenje je dobro, ovo rešenje je još bolje, mislim, u smislu životne sredine, i da država izabere jedno od tih tehničkih rešenja. Mislim, tih rešenja. Tek na osnovu prostornog plana sa strateškom procenom vi možete da uđete dalje i da planirate svoje investicije. Što ne znači da će ikada biti, uzmite prostorni plan od pre 20, 30, 50 godina, razne planovi, da ćete da gomile i gomile objekata nikada nisu izgrađene iz raznih razloga. Na samom ne znači, kraju... Ne znači, izvinjam se što vas prekidam, izvinite. Ne znači da neće. Negde otprilike dešavanja vode da Srbija ide u pravcu industrijskog razvoja ovoga tipa. Pitanje je znači da li je to ono što kuda mi treba da idemo. To je sad druga priča. Ali znači ne znači da ono što je u prostornom planu biće i jednog dana sprovedeno. Ali... Moje pitanje na kraju i krećem od vas, gospodine Miljanoviću. Niste bili dovoljno precizni kada sam vas na početku pitala šta ćemo sad. Dakle, davali ste neke naznake koje bi mogli da budu scenarije, ali ono što bi moje pitanje za vas tu bilo, koja bi bila najveća korist danas, imajući u vidu i javni interes i interes države i ekonomsku dobit, kada je reč o ome kako bi trebalo završiti sada ovu priču u vezi sa... Ako nisam bio dovoljno jasan, da kažem sada. Znači, institucije države rade svoj posao. U narednom periodu će sve institucije biti formirane do kraja. Svakako će ova tema biti sigurno i na dnevnom redu Skupštine. I nastavit će se priča o ovoj temi. Znači, ako smo mi danas pokrenuli ovde, u ovoj debati nastavit će se sigurno i Skupštine. Da li će se i kako izaći, to će vreme pokazati. Ja sam vam na početku rekao, te odluke nisu za nas trojicu ovde. Te odluke nisu ni za ovu emisiju. Da li biste se vi iznenadili da dobije... Lepo je pitanje vaše za emisiju. Jako dobro pitanje. Biće sigurno dobra i gledanost. Zbog pitanja. Odlično je pitanje. Ali vam kažem, trebali smo da ovakve debate radimo mnogo ranije. Sada prava stvar je bilo, ovo što ste sada na kraju rekli. Šta možemo dobiti? Sa litijumom, na primjer. Što je profesor rekao. Litijum će svakako u narednom periodu biti element budućnosti. To je tako. Znači, da li ćemo ili nećemo, mi eksploatisati litijum, pokazat će vreme. Šta možemo dobiti? Možemo dobiti lanac dodatnih vrednosti. Svakako se neće priča završiti eksploatacijom litijuma, već i preradom litijuma, već i fabrikom baterija, litijumskih baterija, svakako i sa fabrikom automobila, električnih automobila. To je ono što Srbija bi realno mogla da dobije. Ako bismo krenuli priču za eksploataciju i prerade litijuma. Ako ne krenemo, ako vreme pokaže da od toga nekako odustajemo... Kupovat ćemo skupi električni automobil. Da li imate bilo kakvih informacija oko pravnih poteza? Dakle, da li bi onda trebalo očekivati plaćanje odštete, traženje da se isplati odšteta za
za ovaj prethodni period? Opet kažem pitanja. Pitanje je na mestu, pitanje nije za nas kao stručnjake koji se bave nekim drugim oblastima. Govorite o tome u vladi. Da se takva mogućnost pominje u vladi. Pazite, o tome pričate. U vladi je jasno rečeno, doneta je uredba i to je za nas trenutno slovo. Znači, uredba je doneta, projekat je prekinut. Sve ostalo, vidjet ćemo šta će doneti vreme. Rasprava, da li treba da se razgovara na tu temu? Da, zaista treba da se razgovara. I u Skupštini treba da se razgovara. To je strateško pitanje. Nije uzalud Evropska unija, svet, litijum proglasio strateškom sirovinom. Treba i mi tako da razmišljamo da je to strateški element. Ali isto tako trebamo da kažemo, strateška nam je i zemlja, strateške resursi su i vazduh i voda. Tako trebamo da razgovaramo. Može nađemo da bude i da nađemo da li postoji mogućnost ili ne postoji mogućnost da eksploatacija litijuma ili eksploatacija bilo koje mineralne sirovine, metalične, energetske u Srbiji bude održiva. Ako nije moguće da bude održiva, pa Bože moj, nećemo forsirati rudarstvo po bilo koju cenu. Hvala profesore, za vas isto pitanje. Dakle, šta bi bilo u ovom trenutku najbolje rešenje koje bi proizvelo najveću korist za zemlju? Pa ne znam, mislim ja da znam, bio bi ja na nekom drugom mestu, vjerojatno, nego... Znači, mislim, lepe su ove emisije i one su jako korisne, kao što je rekao i pomoćnik ministra, i super da ih bude što više. Znači, bit će sigurno tema, na primjer, da li treba gradimo nuklearku i tako dalje. Ali, realno, to su sve, kako kažem, društveno zanimljive emisije, ne dižu rejting, nama prave zanimljive razgovore, nama dižu i spuštaju rejting i tako dalje. Ali mi moramo vratimo ovo u institucije sistema. Znači, mi moramo znamo da li institucije sistema postoje i sposobne su da upravljaju. Evo, institucije kažu, znači, mislim, to vam govorim. Znači, sutra će strategija, na primjer, energetike reći da bi bilo jako dobro, ja, na primjer, čak mislim da i nije loše, uvijek loše rješenje, da imamo jednu nuklearku. Znači, hoćemo li se opet na insajderu nas četvoro naći ili će biti neko drugi, neće biti sada. Jedan gospodin biće gospodin koji se, de tamo gde će biti lokacija nuklearka i on će reći, pa meni se baš ne sviđa ta nuklearka. Znači, onaj Slovenija će ga zviđa, baš meni odgovara. Znači, mi možemo da pričamo jako puno ovako danima, pogotovo mi sa fakulteta, jer smo baš dareni na nastavu, ali mi moramo da imamo priču institucije sistema. Mi moramo da znamo da li te institucije sistema funkcioniš onako kako mi želimo kao građani. I sad tu sve imamo jedan malo ozbiljni problem. Znači, nama se pokazuje da institucije sistema funkcionišu baš kako treba, jer su građani tako rekli. A nekako nam se stalno čini, jel tako, rekli su relativno skoro, izborima. A nama se strašno čini da to nije baš tako. Znači, mi imamo neki problem u funkcionisanju glava građana u nekim fazama dnevnih aktivnosti. Od izlaska na izbore do ponašanja... Pa molim vas, recite mi, ako postoji 7 rudarskih inspektora, ako ih postoji uopšte 7, da li je realno da naše institucije sistema funkcionira? Znate vi, pa ne, ali znate vi... Zašto ne vratimo priču na početak? Ja kažem, morate samo da shvatite. Neophodno nam je vreme da napravimo dokumenta, strateška dokumenta. Pa neophodno nam je, znamo sve to. Institucije rade... 20 godina ste imali. Godinu i po dana smo u ovom sazivu. Znači, privodimo kraju strategiju energetike, privodimo kraju integrisani nacionalni klimatski energetski plan, privodimo kraju stratešku procjenu uticaja, znači, strategije upravljanja mineralnim resursima kao prvom koraku da se usvoji strategija. Strategija upravljanja mineralnim resursima, kada budemo znali pravce, energetske pravce, vrlo brzo će i strategija upravljanja mineralnim resursima biti svima javno dostupna i znaće se do detalja kako će se u budućnosti voditi politika upravljanja mineralnim resursima. To je prosto tako. Hvala. I za vas na kraju isto. Najveća korist bi bila šta? Najveća korist za građane Republike Srbije bi bila da Srbija prestane da bude deponija. A upravo ono što mi tvrdimo, najveća prikrivena državna pomoć dolazi kada strane investicije dolaze u Srbiju i ne poštuju ekološke standarde koji su na sceni, recimo, u Evropskoj uniji. Zato je njihova proizvodnja ovdje jeftinija nego u Evropskoj uniji i zato oni dolaze ovdje. Nećemo da budemo ničija deponija, hoćemo da živimo normalno. Ja sam, recimo, deda moj, unuk živi u Edinburgu. Ja ne želim da on živi u Edinburgu, želim da dođe da živi u Srbiji, u Jadru, da peca u Jadru i u Drini i da uživa u prirodnim lepotama i da mi imamo dovoljno, proizvodimo dovoljno zdrave hrane, da smutna su vremena, ko zna šta nas čeka u budućnosti i već sada vidimo da će nam hrana biti jako značajna, voda sasvim sigurno. Tako da, kada stavimo na tas šta gubimo, šta dobijemo, ja mislim da mi mnogo više gubimo nego što dobijamo ovim projektom i da on Srbiji ne treba.
Hvala vam na ovoj raspravi, ovom razgovoru i što ste učestvovali u debati. Verujem da je ova jedna od onih koje ćemo imati u buduće. Vama hvala što ste nas gledali i vidimo se u Insider debati sledećeg četvrtka. Do tada, samo nas gledajte.